Dobrodošli u Hoću da znam, moje ime je Milan Stojanović. Kakva je situacija u Centru za porodični smeštaj i usvojenje? Ono što odatle stiže kao vest jeste to da nemamo dovoljno porodica koje bi primile romsku decu, odnosno romskih hraniteljskih porodica, ali prethodni vikend, odnosno vikend za nama, u ovom centru je bio gost koji bi trebalo da utiče i na tu decu i na njihovo okretanje prema zdravim stilovima života. O čemu se radi? Spomenka Savić iz Centra za usvojenje porodični smeštaj. Dobrodošla na Nišku televiziju. Vi ste i magistar socijalnog rada i psiholog. Ko vam je to bio u gostima prethodnog vikenda? Mi smo imali divnog gosta, to je bio Aleksandar Đorđević, naš košarkaški selektor. Naši gosti u Centru za porodični smeštaj bili su hranitelji i deca koja su na hraniteljstvu, posebno deca koja su zainteresovana i imaju određena postignuća u različitim sportovima kojima se bave. Neki od njih su došli sa svojim medaljama da se pohvale našem selektoru. Tako da je to bila jedna divna, opuštajuća atmosfera i veoma, veoma motivišuća za decu, ali i za hranitelje koji su od našeg selektora čuli divne reči, a to je da oni biraju talente kojima će se posvetiti i od njih napraviti zvezde, isto kao što mi biramo naše hranitelje po jednoj karakteristici, a to je da li mogu i koliko daju sebe drugima. Da, ali složit ćete se da deca o kojoj vi brinete nisu, nažalost, u istim startnim pozicijama kao deca koja jesu u svojim biološkim porodicama, bez obzira što se vi trudite da im prosto nađete najadekvatnije ljude koji će brinuti o njima. Nisu u tom smislu što deca koja dolaze u hraniteljske porodice iza sebe imaju vrlo često dosta traumatičnog iskustva. Što je jedan period nakon smeštaja u hraniteljsku porodicu potreban da bi ta deca donekle povratila svoje samopouzdanje i nadoknadila edukativnu zanemarenost i prevazišla stresove sa kojima su došla. U tome je razlika. I to može negde da ih koči što nisu imali uobičajeno detinjstvo, da kažem normalno detinjstvo, može negde da ih koči, je li tako? To predstavlja startnu lošu poziciju, da tako kažemo. Ali to ne znači da ne mogu da nadoknade i da postignu zaista mnogo. Ono što čime mi možemo da se pohvalimo, to je da mi imamo studente, da imamo i studente DIF-a, da imamo decu koja su izuzetno uspešna, da imamo jako mnogo dece koja su na različitim republičkim takmičenjima osvojila nagrada, mnogo više onih koji su učestvovali, ali nisu osvojili prva ili druga mesta, što ipak govori o kvalitetu i jednom izuzetnom radu koji je uložen u tu decu. Znate, nije dovoljno da imate uslove i nije dovoljno da imate talenta. Ako nema rad iza toga, ako se mnogo ne uloži od strane onih koji brinu o deci i od same dece. Iako u nekom najranijem periodu nema koji da podstakne dete možda. Jeste, ali je važno, ali je važno ponuditi mu bilo kad u toku života mogućnost da napreduje. E sad, naravno, ne bih volao da decu koja su kod vas, pa i ljude kasnije koji izrastu, stavim u neku manju poziciju, ajde da tako kažem, ali prosto pričamo o tim startnim pozicijama. Vi ste dugo u ovoj oblasti. Šta je najvažnije u tom trenutku sazrevanja i razvoja učiniti da ta deca prosto mogu da napreduju i što kažete da ostvare te rezultate i tako dalje, osim ovoga o čemu smo sad razgovarali? Mnogo je važno da ta deca kada dođu u porodicu osete da su prihvaćena. I da bez obzira na to ko su bila i šta je se sa njima dešavalo i šta je činilo njihovo životno iskustvo, da hranitelji koji o njima brinu, da ih vole i da im zaista nije teško da pokušaju da ih uključe svuda gde oni žele da uzmu učešća i da potvrde sebe. I da bez obzira na to da li će u tome uspeti ili neće, da znaju da ih ti ljudi vole. I da njihova uspešnost nije uslov da budu voljeni,
Znate, to je najveći nedostatak koji to nose deca. To važi i za decu koja su kod roditelja. Apsolutno, apsolutno. Ali, znate, podrazumeva se negde da roditelj voli svoje dete. Ali mi našu decu uvek učimo da se čuvaju stranaca, da oni neće da ih vole, da treba da paze s kim razgovaraju i tako dalje. I kada dete dođe u situaciju da neko drugi treba da brine o njemu, on prvo treba da razbije predrasudu da su svi ljudi neprijatelji. I da je on stranac. I da je on stranac. Da se on oseti delom porodice, da se oseti voljenim, da se oseti da bez obzira na to šta je bilo i da li će grešiti nadalje u životu, da su oni tu, da mu budu podrška i da će učiniti sve da postigne maksimalno što može. E sada u celoj ovoj priči gde mi moramo da vodimo računa, odnosno vi i vaše kolege, morate da vodite računa o tom prvom kontaktu između deteta i hranitelja, negde kao da nevažno dođe to kakve će ta deca izbore praviti u životu kasnije i kako ćemo ih prosto negde naterati i okrenuti zdravim stilovima života. Kada to dođe na red? I tako neke, da kažem, te stvari koje su možda finalna obrada u nekom kolokvijalnom rečniku. Znate šta, hranitelji prolaze obaveznu edukaciju i obaveznu obuku. U okviru te obuke već se izuzetan značaj pridaje informisanju hranitelja da je njihova obaveza da budu podrška deci za svo vreme dok su u njihovoj porodici, da se angažuju u svim aktivnostima koje se pružaju i van škole, ne samo u okviru obrazovnog procesa. Da, ali u procesa. Praksi nekako više brinemo o nekim pitanjima egzistencije i o tome da se prosto uklope deca sa hraniteljima. Kada ovo dođe na red? Tu je Centar za porodični smeštaj. Mi imamo jako mnogo tih programa i u toku svake godine pa desetak različitih programa se promene i nude se hraniteljima i deci da se u njih uključe. Ti programi su namenjeni različitim uzrastima. Mi smo imali programe od jednog predškolskog uzrasta i uključivanja, na primjer, u Montessori vrtić kao nešto novo, gde su bila uključena i deca sa smetnjama u razvoju kojima je taj program i namenjen, pa do programa Generacija budućnosti koji je namenjen adolescentima kroz koji oni uče pisanje CV-a, apliciranje pri zapošljavanju, načine uče komunikaciju. To su programi koje vi nudite hraniteljima da bi oni podstakli? Mi nudimo hraniteljima i deci. Znači, mi imamo programe koji prolaze hranitelji, a imamo i programe u koje su uključena deca. Znate, ako hranitelj raste i deca rastu zajedno sa njim, ako se njihova saznanja uvećaju, uvećaće se i njihova potreba da pruže deci mnogo više i da uključuju decu svuda. A šta vaše iskustvo govori koliko ta deca imaju poverenje u institucije? Koliko generalno imaju poverenje u bilo koga, ali ajde, koliko imaju poverenja u vas, vaše kolege i kako to funkcioniše? Za sada to funkcioniše izvanredno, jer deca sa Centrom za porodični smeštaj i sa hraniteljima imaju dobre iskustva. Znate, sva loša iskustva nekako ostanu pre smeštaja u hraniteljsku porodicu. Hraniteljska porodica postaje mesto sigurnosti, gde se stalno nešto novo dešava i gde se dete stalno, gde dete napreduje i gde ide napred. A su zaista iskustva samo pozitivna? Da li ima i nekih drugačih? Pa, znate šta, ne bi bilo život kad ne bi bilo i jednog i drugog. Ali zaista broj pozitivnih iskustava daleko, daleko nadmašuje ona pojedinačna negativna iskustva. Ta pojedinačna iskustva, koje su prirode najčešće? Ta pojedinačna loša iskustva, ako njima pitate, najčešće su vezana za relativno kasno uključivanje dece u sistem socijalne zaštite. Ona provedu jako dugo vremena van zaštite, znači provedu na ulici. Šta to znači na ulici? Pa provedu na ulici, provedu brinući se samo o sebi, provedu, nažalost, na primjer, u trgovini, provedu pored roditelja koji su narkomani, provedu pored roditelja koji relativno kasno potpadnu pod zakonske sankcije i odu na izdržavanje kazni i budu izložena dugo tim negativnim delovanjima i disfunkcionalnosti u porodici u kojoj odrastaju, potpuno i nebrizi i tako dalje. Kada jedno dete
dođe do 14. 15. godine i nepismeno je, nije bilo uključeno u sistem školstva, kada ono negde u sebi osvesti da može da živi i samo brinući o sebi i ne idući u školu i tako dalje, vrlo je teško vratiti ga i uključiti ga u školski sistem i krenuti. I to su najčešće deca koja imaju probleme kasnije i u hraniteljskim porodicama. Da, imamo i problema znači sa decom koja imaju različite poremećaje u ponašanju, koji su ne samo uticaj socijalne sredine, nego imaju i svoju neku fiziološku osnovu, jer složit ćete se da nisu svi ljudi zdravi, da ima i bolesnih ljudi, a i bolesnih roditelja. Da li ima situacija gde su i hranitelji problem? Gde se ispostavi da ljudi koji su prošli onu obuku vašu i sve one kriterijume, da se ispostavi recimo da imaju neki problem zbog koga ne bi mogli? Imali smo takvih slučajeva. Zbog toga hranitelji na svake dve godine obnavljaju svoju dokumentaciju i radi se ponovna procena hraniteljskih porodica gde mi ponovo procenjujemo da li oni mogu da se bave hraniteljstvom. U slučajevima kada se primeti da taj spoj nije dobar, da u toj hraniteljskoj porodici da dete nema uslova ili da se hranitelji ne posvećuju detetu, u tim slučajevima radi se vanredna revizija, znači vanredno se preispituje ta porodica, za decu se traži se druga hraniteljska porodica, a ti hranitelji prestaju da se bave ovim pozivom. Sad upravo kažete na dve godine se obnavlja praktično licenca, ajde, dokumentacija, kako god. Da li za te dve godine vi imate dovoljno ljudi i dovoljno mogućnosti da budete malte ne svake nedelje u svakoj porodici, da prosto pratite, jer ipak su nam deca negde možda prioritet? Za razliku od ono kako je bilo ranije, gde je postojala obaveza, znači, odlaska u hraniteljske porodice dva puta godišnje, znači, osnivanjem centara za porodični smeštaj, mi smo savjetnici hraniteljskih porodica su u obavezi da jednom mesečno ostvare kontakt sa hraniteljskom porodicom. Da li će hranitelji dete doći kod savjetnika ili će savjetnik otići u porodicu? Da, nebitno li, bitno da savjetnik može da vidi kakve situacije. On ima apsolutno uvida. Savjetnici ostvaruju saradnju i sa stručnim radnicima u školi. Mi vrlo često dobijamo dragocene podatke od razrednih starešina, od psihologa i pedagoga u školi i kad je potrebno da hvalimo, hvalimo, kad je potrebno da damo naloge, kako mi kažemo, stručno, da nešto mora da se eliminiše, da se otkloni, da se taj hranitelj pozove na savjetodavni razgovor, da se pozove dete na savjetodavni razgovor, onda se intenzivno radi, radi se svakodnevno, dogod se situacija ne sanira. Ako se, znači, negde... Koji su kriterijumi, ja se izvinjam što sam prekidan, koji su kriterijumi od kojih se ne odustaje? Dakle, kada dođete u jednu hraniteljsku porodicu, šta je ono što obavezno mora da bude zadovoljeno? Moraju biti zadovoljeni strukturalni standardi. To je početak priče. Znači, hraniteljska porodica mora da ima sobu za dete, mora da ima odgovarajući ležaj za dete. Dete ne može da spava na francuskom ležaju. Dete mora da ima svoj krevet, mora da ima svoj radni sto. U tom radnom stolu moraju da stoje knjige deteta, a ne da stoji njegov veš. Soba deteta mora da bude prozračna, mora da ima prozor i tako dalje, da ne ulazim u detalje. To je strukturalni standard. Sledeće što mora, dete mora biti uključeno u školu. Ono mora da pohađa redovnu školu, mora da bude na časovima. Dete mora da učestvuje u svemu što se u školi organizuje. Ne može dete da ne ide na ekskurzije, ne može dete da ne ide u pozorište kad idu sva deca. Dete mora da bude svojom garderobom opremljeno, da ne odskače od ostale dece i svoje okoline. A šta ako hranitelji, recimo, nemaju dovoljno para za ekskurziju? Hranitelji ne mogu... Jer to može da se desi i biološkim porodicama. Ne može da se desi hraniteljima, zato što postoje tačno opredeljena sredstva koja su namenjena detetu i postoje opredeljena sredstva koja su namenjena za njihov rad. Ono što daje država za negu deteta... Dakle, država daje i za ekskurziju i za pozorište i za sve ostalo. Ono što država daje za dete, to je apsolutno dovoljno da se zadovolje detetove potrebe u ishrani i odevanju, pri čemu dete mora da učestvuje i u izboru svoje garderobe,
mora da bude pitano da li nešto želi ili ne želi. I vi to pratite, naravno, apsolutno. Kako se odvija. I mi smo u obavezi da individualne, znači, razgovore sa detetom nasamo obavljamo prilikom svake posete porodici. A to je, kako ste rekli, koliko to često sada? To je jednomesečno. Jednomesečno. Da. Recite mi, u pripremi za emisiju ste mi kazali da ima malo romskih hraniteljskih porodica. Da. Pa upravo i zbog toga, u okviru ovog pitanja ćemo i o tome popričati, kada je u pitanju odnos hranitelja prema detetu, da li je moguće i tu korigovati neke stvari, tipa da dođe dete da vam kaže meni on stalno viče ili mu to ne odgovara. Kako tu pravite negde? Zavisi od problema. Razliku gde je zlostavljanje, gde je zanemarivanje, gde je normalan odnos? Pa znate šta, zna se šta je zlostavljanje, a šta predstavlja neadekvatan vaspitni metod ili postupak. Znate, ukoliko je reč o jednom neadekvatnom odnosu hranitelja prema detetu, koji je blažeg oblika i potiče od njegove želje da dete postigne više od onog što ono postiže trenutno ili jednostavno ne zna načina da ga podstakne. Konkretno viče mu svakog dana, dete mi smatra porazgovaramo, da to ne bi trebalo. Da. Mi razgovaramo sa hraniteljem o tome koji su to drugi načini na koje bi on mogao da utiče na dete i da mu pomogne da postigne ono što želi, što je postavljeno kao cilj. Ukoliko vidimo da taj naš savjetodavni rad ne daje efekta, mi prekidamo takav vid hraniteljstva, ali uvek u dogovoru sa detetom. Znate, ponekad je emotivna veza između hranitelja i deteta takva i tolika je privrženost se razvija. Jer, znate, ta deca provedu jako veliki broj godina u nekim porodicama i veća je šteta izmestiti to dete jer gubi ono što se zove stalnost i dete želi da bude tu. On je neko kome smeta to što radi hranitelj, ali ga on voli i želi da bude tu. Onda se samo naše prisustvo u porodici pojačava i naš pritisak za promenu ponašanja hranitelja jeste. Znate, to su vrlo neke osetljive stvari, šta popravljamo, šta kvarimo, ali je osnovno šta je interes deteta. Dobro, to je najvažnije i da vi budete tu u toj uslovno rečeno kontroli, odnosno saradnji sa hraniteljima. Imamo još jako malo vremena. Rekli ste da nema dovoljno romskih hraniteljskih porodica. Prvo da kažemo zašto se odvajaju na romske i ove druge. Je li to isto u interesu deteta? Jeste u interesu dece. U više slučajeva, pa i ja u nekim porodicama koje sam pratila, kada se dešavalo da smo romsku decu bili prinuđeni da smestimo u srpske porodice, jer nije bilo romskih u tom trenutku, dešavalo se da imamo značajnih problema, jer su deca želela da budu među onima koji su svojim navikama, svojim običajima slični njima. Da, ako su deca veći deo svog detinjstva provela van tih matičnih porodica i krugova, jeste, deca provedu, ali deca znaju kome pripadaju i deca žele da budu u svoj narod. Znate, ja sam konkretno imala porodicu gde su deca bila romska, koja su jako žela i stalno su tražila, ona su tražila da pređu i da budu u porodici koja je romska, da uče svoje običaje. Bez obzira koliko su mala deca, deca vrlo često dođu znajući samo romski jezik i oni znaju kome pripadaju. Na kraju mi i ne treba da menjamo ničiju pripadnost. Znate, svako ima prava da bude u okviru onog naroda, u okviru koga se rodio i kome on pripada. Je li tu postoje neki zakonski normativi ili je to... Ne, ne. Zakon sugeriše i zakon negde predlaže da se, znači, ispoštuje pravo deteta na odrastanje, znači, u okviru etničke pripadnosti iz koje je dete. Da li znate kako funkcioniše to, recimo, u nekim drugim multietničkim sredinama? Pa na sličan način. Na sličan način to funkcioniše. Jer, znate kako, dete ima svoja prava, kao što i mi imamo svoja prava.
i kao što i odrasli imaju svoje prava. Jedno od tih prava je i pravo da bude ono što jeste. Ne, ja pričam sa one strane gde svi i nevladin sektor pa i iz inostranstva stižu poruke da je taj suživot nekako poželjan, ali da. Kažete vi da ne, bi trebalo praktično menjati te stvari, da vi nemate pravo da utičete. Mi nemamo prava da menjamo, znate ali kako... Ali gde je tu prosto i praktična granica, jer zašto ne biste, recimo, srpsko dete smestili u romsku porodicu, koliko ima slobodnih romskih porodica, gde će dete kasnije moći sa punoletstvom da odluči prosto kako će se ponašati ili šta? Ili to ne funkcioniše? Znate, mi ne pričamo ovde o tome da je romska porodica porodica koja nije poželjna za odrastanje dece. Mi imamo izuzetno, ali zaista izuzetno kvalitetnih romskih porodica gde su deca izuzetni iskorake napravila i gde su još u sistemu obrazovanja i gde se zaista mnogo radi sa decom i van obrazovnog sistema. Ono za što se mi zalažemo se da dete bude u prirodnom okruženju. Znate, kao što dete ima pravo na porodicu, ono ima pravo i da pripada onom narodu iz koga je poteklo. Jasno. Ako to nije moguće, to ne znači da ono treba da ostane u instituciji ili treba da bude na ulici zato što mi nemamo romsku porodicu. E pa upravo zbog toga dete će biti smešteno, znači, i naći će mu se smeštaj. Znači, u porodici koja ima tolerantnost, koja će negovati i jedno i drugo. Što adekvatniji i što negovaće i potrebe detetovi i jedne i druge. E sada, jasno nam je sada kompletno. Da, deca imaju i svoje srodnike. Znate, ta hraniteljska porodica treba da prihvati i roditelje deteta, bez obzira da li su oni na izdržavanju kazne, da li su Romi, o kome je reč, da oni dođu, da se viđaju sa detetom, da budu otvoreni za saradnju i to je uslov. Kompleksna je stvar i zato morate da vodite mnogo računa. Jasno nam je. Nego sam samo pitao zbog ovog poslednjeg, da li prosto ako nema, može da ode u neku drugu porodicu. Mi smeštamo decu, znači ako nemamo dovoljno romskih porodica, mi smeštamo decu i u srpske porodice. Imamo i srpske dece koja su bila smeštena u romske porodice, onda kada nismo imali dovoljno srpskih porodica. To je odgovor. To nije jednosmerno. Znači, ne bira se porodici dete, detetu se bira porodica. Porodica koja će najadekvatnije moći da mu odgovori potrebama. Za sam kraj nam kažite samo kakva je statistika trenutno u Nišu. Trenutno koliko ima hranitelja u odnosu na neki period od prošle godine, recimo, da li je to manje, više i kakve su tendencije? Broj hranitelja je nešto veći nego prošle godine. U ovom trenutku mi imamo 620 hraniteljskih porodica i 450 dece na smeštaju. Izvinite, 450 porodica i 650 dece na smeštaju. To je jedan ogroman broj. Imamo oko 120 praznih hraniteljskih porodica i imamo vrlo, vrlo malo mesta u romskim porodicama za smeštaj dece. A kako je moguće da ima manji broj porodice u odnosu na broj deca, da ima i praznih porodica? Kako to funkcioniše? Objasnite. Funkcioniše na taj način što se jedan broj hranitelja opredeljuje da brine samo o deci koja su zdrava. Nažalost, mi smo u obavezi da nađemo porodicu svakom detetu. Pa negde 80% dece kojoj se traži hraniteljska porodica su deca sa smetnjama u razvoju, da li je reč o poremećaju ponašanja ili o smetnjama različite vrste od psihičkih preko različitih, znači, insuficijenciji vezanih za intelektualno funkcionisanje, emocionalnih problema i tako dalje. Dakle, u ovom trenutku je problem da ima manjak romskih porodica. Dakle, pozivate... I manjak porodica koje su spremne da prihvate decu. To je druga stvar koju je trebalo da kažem. I druga je to, kako da animiramo prosto ljude da se jave? Mi u okviru obuka sa hraniteljima stalno insistiramo na tome da ne očekuju da će biti pozvani, da će im biti ponuđeno dete koje nema nikakvih problema i smetnji. Da deca imaju probleme, da je njihovo prethodno životno iskustvo uslovilo da imaju različite vidove smetnji i da je potrebno velika angažovanje, velika ljubav u trajanju... Na kraju i vaše biološko dete može imati smetnje. Apsolutno, od 6 meseci do godinu dana nakon smeštaja, potpuna posvećenost,
da se to dete polako počne da otvara i da krene uzlaznom linijom. Da li ono što Nišlije umeju često da komentarišu, a na račun hranitelja, da li je hraniteljstvo posao, da li se može tako posmatrati, jer hranitelji znamo da dobijaju neku nadoknadu. Da. Koja je to nadoknada i prosto nadoknada da li može simbolična. Tako da se posmatra? Nadoknada je simbolična, ona nije ista da li hranitelj brine o jednom ili o dvoje dece. Kada je reč o... Koji je iznos u pitanju, ako možemo da znamo? Pa znate šta, kada je dvoje dece u porodici, ona je 8.000 po detetu, a negde oko 12.000 za jedno dete. Mislim, to je simbolična suma. Jeste profesija u tom smislu što oni moraju da se edukuju, što polažu računa o svom poslu, ne samo nama kao savjetnicima, već i voditelju slučaja, to je Centru za socijalni rad koji je smestio dete i uopšte široj zajednici za razliku od biološke dece. To je sam novac koji roditelji dobijaju, tako? Ili dobijaju hranitelji? Hranitelji, pardon. Da. Hranitelji dobijaju sredstva za potrebe deteta, to je ono o čemu smo pričali, znači to je nekih oko 23.000-24.000, znači za ishranu, ekskurzije, ishranu i za ishranu, odevanje, školske potrebe i tako dalje, i dobijaju ova sredstva koja su namenjena za njihov rad. Znači, ukupna sredstva koja se dobiju za jedno dete su oko 35.000. Zajedno sa radom hranitelja. Znači, to je i za rad, i za garderobu deteta, za hranu, za sve. Da. Pri čemu, znači, hranitelji za deo koji je namenjen deci, za tih 23.000, znači, svakog meseca rade takozvane troškovnike, znači svom savjetniku pravdaju sredstva na koji su način i zašta upotrebili tog meseca za dete. Definitivno za taj novac to ne može da se posmatra kao profesija, kao zaposlenje u tom smislu. To nije način... Jer onda plata ne bi bila adekvatna. Da, to nije način da se zapošljavanja. Ali jeste... Zato što Nišlije umeju da komentarišu... Jeste obaveza velika i društvena i ljudska. Da li imaju neke beneficije hranitelji koji se odluče za decu sa posebnim potrebama, recimo? Pa imaju tu beneficiju da mogu da pruže mnogo više ljubave većem broju dece nego što bi mogli da nemaju dete na hraniteljstvu. Inače, vezano za neke troškove, telefona, ne znam, troškova svakodnevnih, ne. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama. Doćete nam ponovo, poštovani gledalci. Bila je ovo spomenka Savić iz Centra za usvojenje i porodični smeštaj. Čuli ste kakva je tamo situacija. Manjak romskih hraniteljskih porodica, ali i manja spremnost generalno hranitelja da na hraniteljstvo preuzmu dete koje ima neke socijalne probleme ili psihološke probleme. Ostanite uz Nišku televiziju, pričat ćemo i u narednim emisijama o ovim temama. Doviđenja.